Ako on nema svoj stan, da vi tamo živite sami kao golubovi, bolje da mi ne dolazi. Tata, on ima svoj stan. Ima? Četvorosoban. Pa to je onda drugi padež. Pa, ima i kuću na moru. Stvarno? Majke mi, evo, ima i na planini čak. Na Zlatiboru. Pa nek dođe čovek onda. Mislim, pun je para, stvarno. Čeri, da te poljubim onda. Onda smo mi tu stvar završili. Gospodu Bože. Mogu ti reći da se meni taj čovek sviđa?